Koľko je Ivane sad? 4-2. Školski igrač, možeš ga tijeva naš imati, ja to priznam, ja to neću nikdo reći, ali šanse sve podjenake, samo da još malo rutinu vodite, malo jači spin, nema ga nije. A što se tiče stavljanja spina na stup, ja tu mogu staviti više, to 100%, oni ne mogu staviti više spina, 100%. Kad imaju taj brže, onda on probija naš, ako ga ide, pa ne ide, nema ga nije. Da, ne, ja to... Pa evo ja, ako ne igram, odmah dobijem Mare, ovo sam zbog u životinu ćemo pizdio. Ko ti to je, nema se baca, moraš i... Ne, ne možeš neozbiljno shvatiti, nijem neće. Ma kako? Thank you.
nije dosta dugo imao rješenja. Još bivao si pojene ovaj i... Imao rješenja, sam ostao, izgubio sam zbog mene što jednostavno i brže jače naš umlađu. Ovaj, da sam ja malo samo onako, to je to, i dobio me što iz školskih igračeva. Nije samo njemu ni serije bacio ni ništa, on je meni puno mojih serije preko sto. Izjebao sam ja na svoj serije. Ali onda stio je par puta fino, znaš, ono školski mogu se jebati, znaš. Ali, to su još nijanse, što se mene tiče. Te da sam ja igrao i sam on bilo 3-2, jel da? Ovako zajedno treće, postoji treće. Koliko su ovo već? Treći.
Ne brojim, znaš kad snimam onda. Da, okej. Dobro si gledao. Molim? Dobro si gledao. Koliko? 11. 10 sam čuo da je. To sam čuo da je. A koliko je sada lako rezultat? Ajde, izravo uđe. Pitaj da, koliko je. Ček. There we go.